Ja volim Pirot, imam dragi kolege iz Pirota i prolazio sam kroz Pirot više puta, nikada nisam imao priliku da se zadržim u jednom. I večeras, nakon što sam stigao ovde, moram da priznam da je prvi utisak zaista izuzetno lep i osjećam se, ono što je najvažnije, dobrodošlim. Pirotska publika je ovu predstavu primila neverovatno, ja sam vrlo prijatno iznenađen. S druge strane, ta neustrašivost vaše publike da dođe u pozorište čak i u jeku ovog užasa koji nas je zadesio je zaista vrlo interesantna i moram da kažem, sve reči hvala imam i za Pirot i za pirotsku publiku. Aktivni učesnici u samom procesu smo bili Saša Milošević Mare koji je pisao ovaj originalni tekst, Anja Mit, koleginica i ja. I nekako smo svo troje kroz naše sfere poslovanja imali prilike da upoznamo različite ljude i da i mi sami budemo u različitim situacijama koje možda imaju veze sa ovom predstavom ili smo bar čuli za neki događaj koji je vezan za to. Mislim da ova predstava ne govori samo o kulturi, mislim da priča o toj jednoj škakljivoj i bockavoj stazi uspeha o kojoj retko ko želi da prozbori koju. Pričamo o ceni uspeha i pričamo o tome da li postoji ili ne postoji za neke ljude distinkcija između uspeha i sreće. E sad, da ne idem pretarano u filozofiju i neku dubiozu, mi smo pokušali kroz tu neku laganiju formu komičnog dela da ispričamo tu priču, a sve opet povezano i sa tom nekom biblijskom pričom o Adamu, Evi, zmiji, jabuci. Tako da upakovali smo jedan, mislim, interesantan teatarski paketić koji imamo da ponudimo u publici.